Anđela Đorđev, đak generacije ekonomske škole. Anđela, kaži mi za početak, bila si na fakultetu već prvi put, čuo sam da si juče bila na prijemnom. Tako je, juče sam bila na ekonomskom fakultetu u Nišu, međutim ja sam zbog uspeha iz računovodstva oslobođena polaganja prijemnog ispita i ocenjena sam maksimalnim brojem bodova. Kaži mi, to je bilo neko takmičenje, je li tako, u srednjoj školi? Da, republičko takmičenje iz računovodstva i osvojena druga nagrada. Kaži mi, kakav je osjećaj pre svega biti na bilbordu u centru grada? Kakve su reakcije porodice, društva? Šta ti oni kažu? Osjećaj je divan i ja sam veoma srećna što sam uspela da izborim mesto na bilbordu u centru grada i to je jedan veoma lep gest opštine da promoviše najuspešnije učenike grada. Svi su mi čestitali na tome, roditelji su srećni, ponosni, prijatelji, profesori. Kaži mi, tako jednostavno taj srednjoškolski period, izlasci, provod, druženje, a opet sa druge strane morala si da učiš, morala si da se spremaš za brojna takmičenja. Kako si uspevala da to uspeviš? Pa jeste da ovaj uspeh iziskuje dosta truda, rada, upornosti i odricanja, ali kad je neko uporan i vredan, ništa mu nije teško, jer smatram da samo dobra organizacija vremena i kontinuiran rad omogućavaju da se postigne takav uspeh. Ekonomska škola, znamo svi, škola sa velikom tradicijom. Da li ćeš pamtiti nešto? Po čemu ćeš je pamtiti zapravo? Po ove 4 godine srednje škole ostaće mi u lepom sećanju, pre svega zbog mog odeljenja, prijatelja, profesora, svih takmičenja na kojima sam učestvovala, poznanstvo koje sam tamo stekla, maturantska parada, matursko veče, sve su to neki lepi trenuci. Kaži mi neki hobi možda u slobodno vreme, šta voliš da radiš? Pa u slobodno vreme volim da vozim bicikl, rolere, a takođe volim i šminkanje i gledanje serije. Anđela, čestitke na titulu đaka generacije i sva sreća na ekonomskom fakultetu. Hvala.